Ne, pa ja sam rekao da vam idem pripraviti stan, ali stan u Kraljevstvu Nebeskom, ne ovaj dolje. Dolje moraš biti malo skromniji, pazi. Znači, ne može ti puno kvadrata u Kraljevstvo Nebesko. Kuš, ako ćeš se dolje razbacivati s kvadratima, onda to ti neće baš kroz iglene uši moći proći, kužiš? Tako da dolje malo pripazi, samo poštuješ ovaj MTU klasični, znači nema gradnje na pjesku, nego na stijeni i to je to, nemaš sekirancije, kužiš? Ne, nisu to kule u oblaci. U stvari vidiš, ovi što dole puno ziđu, oni u stvari ziđu kule u oblacima. A ovi koji ziđu u oblacima, oni u stvari rade pravu stvar. Malo je kao obrnuto, kužiš? To je to. Pa ne, mislim, pa pogledajte. Evo ti cijene, Manu, Split preko 2,5. Nu, ko da je Minhen, čovječe, šta je ovo? Manu, cijena. Nu, Dubrovnika, moj sinko. Evo ti, Zagreb malo pao od potresa, stari. Evo, novi se drži. Evo ti, Jeruzalem isto. Evo ti, i dalje ti najjeftiniji novi Jeruzalem. To ti je to, kužiš? Tu ti gledaj, Manu, jeftiniji od Imotskog. Ovo je čudo. Da, ništa, vidi, tu gledaj tu naći stan, znači dok se još može, jer u jednom trenutku će jako poskupiti novi Jeruzalem, ko si ga ne priušti, dotad neće ni moći. Eto ga. Ajde, sretno, prijatelju. Ajde, čekam te. Pomalo. Bog.